Dobrodošli u našu nedelju, vašu omiljenu emisiju, uvek sa sjajnim gostima i uvek sa sjajnim temama. E, ove nedelje naša tema će biti šta žene žele od muškaraca i obrnuto šta muškarci žele od žena. Pre nego što vam predstavim goste u studiju, najavit ću prilog, zapravo naša ekipa bila je na obeležavanju 15 godina Glossy magazina Gloria, tako da idemo da vidimo kako je bilo tamo i onda počinjemo sa gostima i sa našom temom. Dobrodošli u našu nedelju. Povodom 15 godina uspešnog poslovanja, magazin Gloria priredio je gala žurku u beogradskom hotelu Hilton. Veliki broj poznatih ličnosti i predstavnika medija pojavili su se na crvenom tepihu rođendanske žurke magazina Gloria, časopisa koji još nazivaju i najpristojnijim glosi magazinom o poznatima u Srbiji. Glavni urednik magazina Gloria, Boris Jakić, najavio je da je žurka simbolično nazvana Gloria Welcome Spring Party i da će od ove godine postati tradicija. Boris, pre svega srećan 15. rođendan, ja sam pogodila dobro, Glorije. I sad kako je onako uzbuđenje i tako? Pa nema uzbuđenja, ovo je jedan od segmenta našeg posla da organizujemo jednom godišnje proslavu Glorije. Ovog puta smo objedinili dva povoda, to je Welcome Spring, dobrodošlica proleću i 15 godina izdanja Srpske Glorije. Kaži mi, kako je biti na čelu jednog ovakvog magazina? Velika prestižna stvar i velika odgovornost. A evo šta su upoznati magazinu Gloria poručili i poželjeli za 15 godina postojanja. Za 15. rođendan? Pa naravno, dobro druženje, dobro zdravlje, da poraste, da bude još veći i da se još družimo sa ovako dobrim prijateljima kojima se družim cele godine i zadovoljstvo je biti i večeras ovde i družiti se i dalje. Tako da u stvari želim sve najlepše i još 15 godina. Poželim im da ostanu naravno dobri kao što jesu, želim im velike tiraže, da budu još veći. Smatram da su jedan od retkih magazina koji je uspeo da zadrži jednu dozu kulture, ali i takođe jednu informaciju koja je čitaocu zanimljiva. Mislim da su oni jedan interesantan spoj, da zato su između ostalog i veoma uspešni. Moram da im se zahvalim naravno na divnoj saradnji, jer kad su se vratili iz Holandije, prvi intervju koji je izašao u Srbiji je bio Ko to tamo lepo peva. Tako da to je onako nešto što stvarno pamtim. Pa da budem znači na 30. pa na 45. pa na 60. Mislim da će to biti dosta za nas. Uf, trebala si da me pustiš da smislim. Pa ne, poželjela bi svima zdravlje i sreću i da nastave da rade dobar posao koji su radili do sada, da se bave nekim kulturnim temama, da podržavaju kulturu i umetnost kao što su radili do sada, naravno uvek može više. Tako da, eto, želim da što više podržavaju kulturu i umetnost. Još mnogo uspešnih godina, kliše, da ostanu profi, da ne prate samo trendove, već da budu svoji, da nastave sa fer i korektnom saradnjom i to je to. Tu smo, evo počinjemo sada našu nedelju i sada ću da vam predstavim goste. On je najbolji advokat svih vremena, njega žene obožavaju, a šta on obožava kod žena? Vaš i naš gost Toma Fila. Izvolite, dobro nam došli. Mnogo se mene hvali. Pa zašto se smete? Izvolite, evo udobno se smestite. Lepo zvuči, ali nije tako. Pa sad ćemo da vidimo, ja ne bih rekla da nije.
Slavi za najljepšu glumicu u Srbiji, muškarci je obožavaju, a da li ona obožava njih, saznaćemo danas od Marije Petranijević. Marija, dobro nam došla. Hvala. Dobro nam došla u našu nedelju. Zdravo, evo, izvoli. Moje poštovanje. On je trenutno jedan od najaktuelnijih mladih glumaca. Sa njim je šala nezaobila. Zna šta će nam on reći na temu šta žene žele od današnjih muškaraca. Čućemo od Uroša Jovčića. Uroše, izvoli. Izvoli, hvala, Uroše. Hvala, ćao, hvala, ćao, hvala, jesi ćao. Dobro, Uroše. Marija, molim vas, izvoli. Poštovanje, ali nismo još završili, imamo još gostiju. Ona je žena koja pomera granice, već to je okružena najljepšim ženama Srbije i sveta, a šta o muškarcima ima da kaže, saznaćemo od Vesne Jugović. Vesne, izvoli, dobro nam došla. E, dobro. Baš me interesuje šta ćeš ti da nam kažeš o muškarcima, evo izvoli. Uzmete granice pa pomerate. Imamo još jednog gosta, čovjek koji godinama uspeva da nas nasmeje putem malih ekrana, njegov šarm, žene lako padaju, o ženama danas, Srđan Ivanović. Srđane, izvoli, dobro nam došao. Šta bolje vas naša. Šta tu nešto se razmišljaš? Ne, nego slušam, pa ću da kažeš pa da mi daš napisano da imam to kao prosto neki hatišerik da koristim. Evo ja da se smestim udobno. Znači, današnja tema nam je zapravo šta žene žele od muškaraca i obrnuto šta muškarci žele od žena. Jesmo mi to nekako, evo ja vas odmah da pitam, nekako previše to iskomplikovali te muško-ženske odnose? Šta vi kažete? Pa ja mislim da to treba gledati vremenski. Nije isto što su htjeli sam od mene kad sam imao 20 godina i sad kad imam 70. Sad više hoće da se druže sam. Ne, pitanje, ne, nećemo sad da to pitanje, odnosno odgovor razrađujemo, da ćemo da sačekamo malo. Marija, šta ti kažeš? Posle ove konstatacije sam bez teksta. Zašto? Zašto? Pa evo, Jesmo mnogo nešto iskomplikovali? Moguće da su žene malo preterale u tim svojim prohtevima. Ja kao žena moram da priznam da sigurno jesmo u nekom delu preforsirale, ali mislim da će se i to vratiti na svoje. Kao da žene budu samo žene i da budu nežne i svoje. Uroše? Pa sad ja mislim moguće da... Moguće da smo preterali. Moguće malo. Malo, ali u suštini svako vreme nosi neko svoje breme, jel? Što kaže Gosan Fila, nije isto, jel, kako su žene reagovali i tražile nešto od nas pre i sad i malo tog sa iskustvom, ali u suštini mislim da dve stvari ženi najviše treba, to su ljubav i pažnja. E sad tu ima mnogo tih peripetija, oscilacija, ali u suštini valjda je to. A sigurno pesnice, ne. To zavisi, možda neka i trakozna. Ima na svakakvi. Nemoj mlatno te udošaj. Šta ti imaš da kažeš apropovo? Imam jednu definiciju stvari žena, da su žene bića ometana u razvoju. Muškarci ometeni u razvoju. Znamo, ali mi smo ometane, tako da želimo da budemo neometane. Neometane u razvoju i to od malih nogu. Samo veća, apropo ovoga, sad kad će ovo rekla, iza kamere se čuje ovo. Uvijek si iza kamere čuje ovo. Dobro, kamera, sad ćemo. Srđane, šta ti imaš? Apropo ovoga što je Vesna rekla da kažu. Apropo ovoga što je Vesna rekla, ja se trudim da svoju suprugu ne ometam u razvoju. Ona se valjda već razvila do momenta kad je tebe, kako je kažem, srela. Da ne zastrani, da ne ode od susreta sa mnom u nekom drugom koloseku. Tako da gledam da je ovo... Nego apropo za godine, ima ona izreka koja nastaje s godinama, kaže, kad sam hteo nisam mogao. Sad kad mogu, ne mogu. Tako da... Hvala, rekao bi me. Ne, hvala. Treba vama respekt, samo da znate. E sad, upravo ovo... Pa to je Ivo Andrić govori. Tako, bravo. Upravo to pitanje. Do poslednje ostaje. Da li su se, da tako kažem, i ono što vi tražite od žena, pa i mi što tražimo od muškaraca, nekako se menja sa godinama ono što ste vi rekli sad? Pa menja se, ja kad sam upoznao svoju ženu, bila prelepa devojka i imao sam jedne namere prema njoj, a sad imam drugi. Kad mi nije dobro, treba neko da mi strlja da mi dolece. A i dalje je lepa, Vesna. A i dalje je lepa, malo je dobro, lepa je. Prelepa žena, prelepa. Marija, jesmo mi stvarno žene postale nekako mnogo agresivne? Šta ti misliš? Pa ne znam, možda je sve malo prenaduvano ta tema oko toga. Možda i nismo u biti, otkud znam, to je relativna stvar.
glamuraše? Ja mislim da zavisi od dosta faktora. Mislim da je svaka žena kao individua posebna i na, verovatno, traži svaka nešto svoje, na svoj način. A naravno, dosta verovatno ima ono vaspitanje iz kuće, pa gde je odrasla i tako dalje i tako dalje. Tako da sad više različitih žena traže verovatno druge stvari. Ali ljubav nam treba, tako da... Mada u današnje vreme kao moderno je sve moguće da je to malo naduvano zbog toga da je sve moderno, da je sve modernizovano, TV, društvene mreže, drugačiji je način udvaranja, prilaska, drugačije su ljudi. Mislim da je to plastični način, bukvalno. Kakav način? Plastični, ne znam da li sam dobar termin upotrebila, ali nije baš normalno da vidite fotografiju nekog na Instagramu i da se zaljubite u tog nekog. E, isto ja mislim. Ja mislim da to nije normalno. Pa dobro, ali možete možda da se... Odnosno, nije kad gledeš posle u prirodi, pa ta osoba. Pa to! Da, ih ima više, možda su neke trojke, četvorke. Ko zna koliko ih ima. Naletala si na njegovog brata koji je potpuno onako... Izobličio se. Posle ne znaju koga su sreli. Da, ali dobro, eto, možda tako možete da napravite kao neki kontakt, pa ono se možda iznenadite pa vidite kako je on u prirodi još... Pa pretežno se negativno iznenade, pozitivno ne. A šta to žene danas žele? Devojke, evo. Svašta. Devojke, pa sigurno danas je moderno da budu viđene, verovatno neka dobra kola, fina garderoba, da su u nekim kafićima, jel, kao što su fancy, da se piju fancy piće i da mogu da se kače one fancy Instagram fotke, to je valjda sad ono što treba mladoj osobi, koja verovatno nije ispunjena do toga da ne želi sad odmah porodicu, brak, kuću, nego to prvo plastično, malo popije se pićence, dobro da se pojede, nama da je lepo, to slikamo, pažnja, ovo ono, ljubav, imamo kinticu za to što nam treba. I verovatno je to sve na početku. Da ne kačim ovo na Instagram. Ma kači, to je prošlo, sad drugo. Ovo je u početku zabavljanja. A čega da pitam šta? Mislim, sad sam ja kako... Jedna se apropo tih društvenih mreža, ja mislim da je... Društvene mreže imaju negativno, naravno, puno, ali, brate, imaju pozitivno. Imam oko sebe puno prijatelja s barova koji su se upoznali preko interneta, neću verovati. Evo, a sad smo rekli da su se relacije. Da, da. Znači, ne treba biti isključiva. Svaka komunikacija koja vodi ljubavi potencijalno je dobra komunikacija. Ako se ne deči ništa, idemo dalje. Srđane, ti nešto. A iz očekivanja... Na svoj način da nam kažeš. Iz očekivanja idu razočarenja. Prvo, nemoj da očekuješ. Koji tebi dao za pravo da ti nešto očekuješ, da praviš neku sliku u glavi. Nego, brate, budi realan. Pa prihvati to sa svim anomaličnostima koje, vratno, i ti imaš. Živele razlike. I ovo često su to zablude, muškarci misle da znaju čime su šarmirali, onda se iznenade kad ona kaže, e, dopale su mi se tvoje ruke, nemam svest da uopšte imam ruke. A ona kaže, ne, te ruke su. A to što si pričao, to je bilo glupo, beskreno i bolje da nisi pričao. Tako da, i toj zabludi u tom... A kada ti si držao ruke kada im se dopale? To ne mogu da osvesti tomo, a verovatno kad bi ono mogo da se ovaj... Potražim neki challenge da vidim kako ti izgleda. Sad da vam ja dam evo pitanje, evo izvolite, Uroš Markov, urednik naše nedelje, uvek ima i lepa pitanja pripremi za naše goste. Ja bih rekla pre da su to rubrike, a ova prva rubrika, evo volim, ne volim, izvolite. Evo Uroše, ne brini se, dobit ćeš i ti, evo i vama da podelim, izvolite, izvolite, test. Znači volim, ne volim, e muškarci kod žena, evo nametljivost. Kada na prvom sastanku jasno stavlja do znanja da bi sa vama završila u krevetu. Kada žena pokazuje sve svoje atribute na prvom sastanku. Kada su žene vođe i za sve čine prvi korak. A žene kod muškaraca da je pre vas bio u vezi sa vašom prijateljicom. Da je muškarac vođe u svemu. Da vam nikad ne dozvoli da platite piće ili večeru. Voli da pleše tango i salsu. Ajde, Srđane, baš me interesuje. Ajde, krenut ćemo od tebe. Na osnovu čega ste u statistiku? Da, da, da. Šta ste ovdje pisali? Idemo, Srđane. Kod žena. Da. Nametljivost. Šta voliš, šta ne voliš. Kada na prvom sastanku, evo, pročitala sam, ja sam tamo da doznanja. Ovo se vidi da je radio muškarac ovo. Ne, ozbiljno, prvo ovu analizu, prema analizu, vidi se tačno ove četiri prve osobine. Ajde da ja vidim šta vi volite, šta vi ne volite. Da čujemo u stvari. Ja sam negdje čovjeka horoskopski znak opredeli. Ja sam bik u horoskopu. Ja sam porodični, ja sam papučar. Genetski opredeljen, znači ja, evo ne znam, znači sve ono što ne vodi u sukob, to mi odgovara, pa sad ovo tražim ovdje.
Znači, čak mi se ovo sviđa, kažem, na prvom sastanku, ja sam stavio do znanja šta bi se vama završila u krevetu, ovo nije završena rečenica. Šta bi ona završila u krevetu, možda iznosi neki plan, šta bi ona završila? Možda kupatilo ako se pločice rade, ona hoće da završi, uzima te pločice u ruke i lepi to. I ulazi, ja ulazi, ulazi, otvoreno reći, ulazi u krevet. Ja ću ti otvoreno reći na šta mi ciljemo i mislimo. Na šta, otvoreno reci mi. Na seks. Sad sam razumeo, maš na drinu što je. Kad moram da ti slikam, bolje da ti ne slikam nego da ti kažem. Ako nije neki izopačeni seks, dobro, ako će da preuzme inicijativu. Pa ne, zašto ovaj, zašto stalno? Pa evo, znači, ne, to je isto večita zabluda da kao, malo to je vuči na patologiju, da muškarac bude zadovoljan. Jer on zadovoljan. Kakav sam bio, pita. Pa čekaj, a šta je s tom drugom stranom? Znači, malo smo tu, postoji jedna ovaj, diskriminacija. Nismo ravnopravni. Nismo, brate, ravnopravni. I tu se poništava. Kako? Tomo, neće reći posle ovog ista. Kada me čekaju ovdje napolje ovi. Ali stvarno je... Evo. Znači, ja sam na strani žrtva. Ali vidiš mi kako sve vrijeme vrtiš, vrtimo se ovdje i ti sve to nešto izokola, naokolo, ali nikako da mi odgovoriš šta voliš, šta ne voliš, brate. Pazi, seks definitivno... U mnogome doprinosi dugotrajnosti. Ali na prvom sastanku, kad jasno stavi do znanja šta hoće od tebe, da li ti to smeta? Kako može da smeta? Ali zamisli da nisi, pa, zamisli da nisi udat. Pa. Ne, ali, ako si udat, nećeš da pričaš. Ali to je zabluda. Kako jednom papučaru to ne smeta? Evo, ja se izvinjava. Znaš kad kažeš ono kao, tačno sam znao, ništa, znači, žene biraju. Daju nam iluziju da smo mi bili dominantni, da smo mi kao nešto tu odredili. A u stvari je to zabluda. Ja se slažem. Na nekoj žurci ne mogu da kažem ja završit ću s ovom ženom u krevetu, ali ona može da kaže ovu glavu neću odvesti u krevet. Zabluda je da bi vam se ovo dopalo ukoliko biste želeli da oženite tu ženu. Bravo. Znači žene su igrači. Dopalo bi vam se ukoliko je to neka leteća žena, mislim, izvinjavam se sa cvijetom. Letna leteća žena, mislim kako da nazove to. Ako uleće u krevet, to za to. Da, leteća žena. Leteća žena koja uleće. Od nje to zavisi. Ona daje puno moć da je vodiš u krevet ili ne daje. A ne mi smo to nekom bravurom, koje god kako, znači, ili šarmom, bez zabluda. Odnosno, mi to pripisujemo sebi kao jedno onako, kao kako sam ja to odvojio. Ne, žena odvoja. A u čemu ti je razlika, izvini? Šta ti je briga ko te, ko je koga odvoja, ako ti se dopao? Pa jeste. Ne znam u čemu, daj mi to objasni. Evo, pravo je, ovaj, povlačimo ovu primjedbu. Tako je, bravo. A dobro, ali važno ipak da nekako bude obostrano. A i taj seks je valjda obostran. A dobro, ne, mislim nego da to dopadanje. Ne pričamo to pre nego što se završi. Ne pričamo o ovim s početka ove emisije. Čekaj, mi počeli o ljubavi ili o seksu? A prvo ako si na žurci. Niko nije došao na žurku da se ženi. To bar u ono vreme kad sam ja to pre Hrista. U vreme Karađorđa, kad nisam bio ženjen, to je to vreme. Stvarno, i onda je bilo tako? Pa bilo je. Znate kako, šta je bilo kod nas. Mi smo izašli iz jednog perioda jakog onog komunizma i onog patrijarhalnog sveta. Onda se pojavio novi talas u Parizu, Nouvelle Vague, i pojavio se film Varavica. To je Laurent Terzijev igrao, Pascal Petit i tako dalje. I onda smo mi došli do zaključka gledajući strane. Da samo primitivci vole. Da to kad ti neku devojku voliš, ti si jedan običan seljačin na tu. Pa seljačin. Romantičan budala. Ali i mi smo jedno vreme svi trčali da vežbamo tu priču da bi bili Evropejci. Da smo shvatili da smo budali. I vratili smo se na ono osnovno. Dakle, ako postavljate ovo pitanje, pa morate da pitate jednu osnovnu stvar. Da li sam ja došao da se provedem? Onda mi naročito odgovaraju žene koje odmah oće u krevet. Pa upravo sam ja o tome malo što govorila. Ne, kažem da... Leteće. E sad drugo, nametljivost to niko ne voli. Niti je volim kod muškarca nametljivost, niko žena. Niko to ne voli. Jer kad ti neko krene, jednostavno ti je dosadno. Šta podrazumevate pod atributima? Je fizički atribut. Kako je ima usne, kova za otpušivanje odavde ili veštačke... Pa sad, na te atribute mi je. Na te je urošan atribut. A mozak je očigledno više kod toj priči. Pa sad. Najvažnije... Atributi vuku kao sajam stoke, sad gledamo grlo koje ima atribute. I za jednu noć je dobro. Mozak što kaže, znaš. Pa dobro, ali samo da ti kažem, Srđane, mnogi muškarci gledaju, nažalost, samo mozak. Pa to govori o tim muškarcima, molit ću. Mnogi muškarci gledaju samo mozak. Pa ženimo se, ženimo se s mozgom. Svi pričamo o plavušama, ženimo crke. Ipak se na kraju o žene. Čekaj, što svi pričamo o plavušama, ženimo crke. Cijelog života sam bio s plavušama, ženio sam se crnogrom. Zato što mi se dopalo. Bio pametna devojka, sve u redu. Sad je ne hvalim odavde.
Nije ni to dobro. A ja sam postao u tom braku prva pantofla Srbije. Sad mi ugrožavam, vidim položaj. Dobro, ja sam tek kandidat da budem taj stavu imam, ali dobro. Dobro sam putu. Šta ti trudite se? Ja bi se složio sa Gosom Filom, sigurno da zavisi šta tražimo. Jel tražimo provod, razvanu avanturu ili malo zbiljnju vezu, ženu za neke duže staze. Ako je na duže staze, onda realno ovo ništa ne važi. Mislim, kakva je to žena? Mi da ženimo neku osobu koja je odmah čim nas videla kao je išla u krevet s nama, pokazuje svoj atribut, pa koja je tako uradila s nama, ko zna koliko je još pre toga uradila. Znači, takva devojka, odnosno žena, nema šanse što se tiče ženitbe? Pa možda ima ako se normalno sredi. Ona čim je tako otišla u grad, ako će žirat, možda nešto da sredimo. To je možda. Inače, ovo je samo za što kažu, za zabavu i razonodu. A samo za aha, znači dobro. Zato i kažem, zavisi gde si došao i kao ćeš. U pozorištu, verovatno se žene ne bi bukle da pokazuju atribute, znači zna se kako idu žene u pozorište, ali na primjer, ako odu u neki klub, one sigurno... Kako idu žene u pozorište? Pa mislim, normalno se buku, sigurno ne mnogo kratka sukica, mislim, normalno, pristojno, kulturno, jel? A tamo ti klubovi, ti splavovi, ona tamo sigurno nije došla da nađe muža, nego se provede, devojka, mislim. Ako ja mogu pomoći na tu jednu noć, pa ja ću to rado učiniti, realno. Ti ćeš se prijaviti, dobro! Stavite neki telefon. Ajde, sad da ja čujem žene. Znači, ajde, da je pre vas bio u vezi sa vašom prijateljicom, da li to volite, ne volite, evo da je muškarac vođa u svemu, da vam nikad ne dozvoli da platite piće ili večeru, aha, i voli da pleše tango i salsu. Ili voli da pleše u tangi salsu. E, može, odlično, to, to, sviđa mi se, Uroše, pa kako to nisi stavio, tačno, sviđa mi se, može. Ja ovo volim. Usvojena, mama. Usvojena. Šta kažeš ti, Marija? Ja to nisam rekla. Ne, ja sam rekla. A evo šta ćeš ti da nam kažeš što se tiče ovog volim, ne volim? Da je pre vas bio u vezi sa vašom prijateljicom, pa to jedino da imam neki iščašen mozak pa da mi se sviđa i takve stvari. Ne bi bilo poželjno. Ako ga je pohvalila prijateljica. A ne bi čak ni tada. A šta ti kažeš? Ako je izdavljeno. Prijateljica se žutvovala. Ovo je odlično. Ko somalijer, proba vino pa ti kaže li dobro ili nije. Pa ja. Ne moraš biti isti u nevi zvesti. Čarosti. Ja je prijateljica nosila ti kožno veneričnih bolesti. Ja tebi. Da je Bog da muca. Marija, evo vidiš. Muškarci baš ne vole nametljive žene. Šta ti kažeš apropo toga? Pa ne vole niko. Ne vole niko. Mislim da je to obostrano, da nije dobro ni kada je muškarac previše nametljiv ni žena. Znači ni ovo da je on vođa u svemu nije baš? Pa to vođa u svemu. I tu može da dođe do graničnika sa prenapornošću. Da bude prenaporno to da vam je neko sve vam objašnjava. Ajde sad obuj se, kreni, izađi, pođi, ne znam, banalizuj. A koliko sada stvarno devojke vole da one budu sad glavne, u tom smislu da one izvedu svog mladića, muža, ajde, partnera, da one plate, je li to danas? Mislim da to nije loše nekada revanširati se, ali da ipak ne treba preterivati ni u tome, ali onda taj muškarac se osjeća loš. Vi stvarno osjećate loša? Mislim da nije. Ja, da. Da, da. Srđane, nekad okej, ali sad svaki put da... Ja sam staromodan, to kod mene ne može. Srđane, jesi ti staromodan? Pa, tako izgledam, ali ovo... To si ti rekao, ja nisam. I melemi koji su mi podvalili stvarno su, onako baš ošljare ovi moji travari, tako da... Ja sam mogu reći staromodna. A to je? To znači, zna se koji muškarac mora plati piće, mora da bude... posvećen, pažnja da se da. Ja sam u nekom svom životu vola i taj pigmalionski način komunikacije. Moj prvi muž je bio mnogo stariji od mene, ja sam uživala u tome koliko je i bio, mislim, najlepši i najvažniji. Ovo sve pada u vodu ako žena nađe jačeg muškarca od sebe. Jačeg muškarca od sebe. Znači, naći jačeg muškarca i sve opadao. Ako je jači i voli da pleže tango i salsu, sjajno. Da bude vođa u svemu, naravno, sjajno. Dobro, a ovo da je pre vas bio u vezi sa vašom... E, to je...
To nam se ne sviđa. Pa ja mislim da se... Pa da je pre toga bio sa prijateljicom. To je čak i u ovoj fazi koju predlaže gospodin Toma. Ja mislim da ne može usvoji kao predlog. Ali dobro, čekajte. Šta danas? Ajde Uroš, evo počet ću od tebe. Šta danas zapravo ti kao muškarac tražiš i šta ti je zapravo važno kod jedne devojke? Da je iskrena. Stvarno, da je iskrena i da je normalna. Mislim, danas je jednom jako teško naći normalnu devojku u smislu sa normalnim razmišljanjem, da normalno rezonuje koje su stvari važne, koje ne. A koje je to normalno razmišljanje? Pa sad dobro, to počet ću od toga, mislim, kao kult, jel, porodice, kult partnera, da poštuje partnera, da ne šulja tu sa strane, da mislim, da kad kaže nešto, da to i ispuni, da ne gleda sa te... Sad da ne kažem kakve kanale sa tim raznoraznim devojkama, niskog morala, da ne pokušava da se sa njima poistoveti. Ne, nego prosto da bude u svom fazonu normalno i da fura neki svoj fazon. Ako hoće da sluša rock, ne sluša rock. Ako hoće sluša ovo, nek sluša ovo šta i prije. A ne da bi uštrb sad šta je moderno, ono tako da se ponaša. Ako vidim njene drugarice, da sve imaju neke silikone ili, mislim, napućene usne, sad i ona hoće tako, jer to tako kao tobož neko mora ili treba, ili to je tako sad in. Mislim, ne, čovječe, budi normalan, da te u kući normalno te ćale vaspita šta je dobro, šta nije. Budi srećna, budi zadovoljna time što imaš i nemoj sad tu mnogo da ljubomorišeš, što kažu. Mislim da je to neko jako normalan, otvoren odnos i sve rešava. Čak i ako tu ima raznih nekih začkoljica ovako, onako mislim da može sve razgovorom da se sredi. Ali prosto da nije to, da na prvom sastanku čin te vidi da ne zna ni kako se želiš, odmah krene nešto, ajde vamo tamo, čekaj bre polako, daj da vidimo šta, kako te... Ali znaš što bih ja možda ovako primetila, Uroše, da si ti jedan od retkih mladića koji... Pa i Karadžića koji... Ne. Retkih mladića koji, evo, pomenuo si porodicu, posvećenost tome, želju za to, nisi pomenuo, recimo, karijeru i tako dalje. Ja ne znam baš da li tvoji vršnjaci... Svi tako razmišljaju. U finalu, da. Svi tako razmišljaju. Ali se možda prave? Ništa se mi nismo promenili. Dobro. Pitanje je kada je finale. Pa kad dođe finale ti je kad hoćeš da živiš sa nekom devojkom. Ne bude braka, da. Prvo mora se zabaviti. Dobro, naravno. Ti dođeš s devojkom koja vrti glavom ko rotacijeno svetlo, ne bi li neko promako slučajno ukapano. Ili ostalo. Kako brzo da ti se dopadne? Makar to bilo za jednu noć i tad mi se ne dobro. Ni za jednu. Jeste. Marija, a kakve mi muškarce, odnosno kakve žene, mislim, muškarce traže, žele, vole? Pa mislim da... Sada Marija kaže ovakve. Uroš je lepo rekao. Uroš je lepo rekao da je bitna ljubav i pažnja. I oscilacije. Treba se držati okvirima normalnog u muško-ženskim odnosima, a to je u ovom vremenu u kojem živimo, nažalost, malo teže. Jer zaista smo svi stigli do nekih teških tema, počevši od tih plastičnih relacija, počevši od tih uliranja. Danas ljudi retko će neko biti iskren. Pa reći kako stoje stvari u njegovom životu. Sve je to nešto uvijeno, zavijeno u neke papire sa nekim mašnama. I onda dok vi stignete do srži te neke osobe, vi više izgubite i volju i želju. I postavlja se pitanje šta se dešava. Ali bez droge, bez alkohola. Neće devojka da mene impresionira što se popije flašu viskija. Ili da se drogira ili nešto tako. Nikad mi se to nije dopadno. Ali danas... Danas je to modern. Možda je modern, ali mi se ne dobro. Ali znate što je Marija u jednom momentu rekla kad smo pričali oprpo toga da su retki mladići koji žele brak, decu i tako dalje. Vi ste rekli da svi zapravo to žele. A Marija je onda rekla samo zavisi... Kada je faza tog... Sad mi sad treba da čekamo da on napuni, ne znam, 50-60 godina, da on se smisli da hoće brak i decu. Ne radi se to namerno. Znate, kao i ova... priča o rađanju deca, pa ćeš parama da reši. Najviše deca ima u familijama koji nemaju pare. Da. Znači, nije niti u vremenu, niti u novcu. Problem je kad proradi to između. Ja sam se zaljubio u svoju ženu i oženio se s njom, nije zato što imao toliko godina, imao sam 32 godina. A ona koliko je Vesna imala? Nemam pojma koliko je imala, 27 godina. A i koliko je bila mlađa? Pa 8 godina mlađa. Sam rekao, zašto je svedok?
Tačno, imala da ti je. Ali... Iako je 24 kroz 8, nastavljamo. Ali eto... Pa dobra, ali to je za muškarca... Ali to je za muškarca 30 godina i još, boga mi, i nekako rano. Pa dobro, 30 i nešto godina i... Da se stvara poruka. Onako, najbolje. Ja sam u 35. Marija sa 31. Ja sam u 35. Ti sa 35. Da, već mi je nekako isticao dok traje. Pa jeste, ti si poslednji. Jeste, i onda si odlučio. Mi smo sedjeli u Maderu. Dobro. Jedno dana je ulazio u Maderu sam. Svi se poženili. I onda se počeli, eto. E, vidiš ti, Vesna, šta imaš ti da kažeš apropo toga? Nemam ništa da kažem, najvažnije je doživjeti ljubav, veliku ljubav i veliku strast. A ne folirati se? A ona se u suštini ne može doživjeti ako se foliraš ili ako se prenemažeš. Njen prvi muž je, koji je važan moj drugi. Je divan čovjek, vrlo inteligentan. On je bio zaljubljen, ne treba se da ubija zbog nje. Eto, tako je bio. Jednog dana smo bili na nekoj žurci, on uleće i kaže, nisi ti svesto. I nije rekao, bre, dođe, ono rekao, preseko se. Ja sam vidio, moja žena došla. Srđene, ti si sve rekao. Fatalne, fatalne veze. Ovo je šta drugi? Ovo je drugi. Želim vam svima fatalne veze. Fatalne veze. A dobro, te fatalne veze mogu da budu i opasne. Mogu budu i opasne. Ne budu ove fatalne bukvalne. Fatalne malo šire. Mislim, u suštini ima teza je da sve velike ljubavi su nesretne, na primjer, ima ta teza. Pa da li je uvijek tako? Nije uz uslov da su partneri zaista koncentrisani na odnos ljubavni kao da je to neko biće, a ne njihova veza, njihova ova. Opet pa ti. Sada mi želimo? E sad ne, nikako, da, svakako. Evo, ko još nije dobio test? Evo, nisam ja. Nisi, evo. Daj mi, molim te, taj test koji smo završili. E, tako da ja to sklonim ovde, da nas ne buni. Šta volite, a šta ne volite da vidite na osobi suprotnog pola? Pita vas glavni urednik ove emisije, Uroš Markov. Muškarci kod žena. Tetovirane obrve, šminka koja je kao lopatom, ja se smijem, zato što su srzane, očekujem da ću reći da kaže. Šminka koja je kao lopatom naneta na lice, pušenje na ulici, stomak od krovni. Žene kod muškaraca, pivski stomak, počupane obrve, uske pantalone ili farmerke, pa dobro, to je sad moderno. Kada muškarac preteruje sa higijenom. Ne, to je odlično. Šta? Kad preteruješ higijenu. To ti se sviđa. Znači, to ti se sviđa. To vam se sviđa. Ne može da se pretera sa higijenom. Znači, to da svaka. Šta pretera? Jedino da uze ženski parfem. E, pa sad, to nije pretjerivanje higijene, to nije muški parfum. Ne, imaju oni što stalno nešto moraju, pa i po kući im smeta ako ne znam ovo, pa nešto lička. Ođe u kompizacije. Jeste, da, da. U hotel sa 5 zvezdice, pa čeka subotu da se okupi. Tako je, tako je. A ove uske pantalone i farmerke, šta kažete? To je modern, to je modern. A joj, ali meni se to nešto ne sviđa. Egzibicionizam. Pa dobro, ali ne može svako da nosi baš preusko. Ne, rizično je sad u ovo doba nositi baš preusko, onda to može da bude. Odnos, da. Kod muškaraca radi isto se. Ima tu istinu. Ne znaš, odnos se odnosi. Pa nije samo na to, samo ću vam reći, nego nešto malo rizično. A ove počupane... Smo mi vidjeli, ali ne znam muškarca za počupanim obrvom. Kako ne? Kako ne znam vidjela? Nisi vidjela? Nisam vidjela, majka. Kako bre nisam? Obrve su najnormalnije, noge briju, grudi sve briju. Ne, ne, brijanje nogu i to okej, ali... Da, okej ti je da briju noge. Pa nije mi okej, ali briju. Pa briju, pa bolje počupa obrve da mi briju noge. Ja znam da ovaj, stvarno možda zbog posla kod se dole moraju, zbog tih masaža. Pa i to jeste, moraju da budu skroz nekako. Pa dobra, a šta oni koji ne moraju zbog posla, a to rade? E, oni možda opet moraju zbog posla. To je neko drugo. A ovaj pivski stomak? Pivski stomak? Pa to je stvarno strašno. E, izgubio sam se. Ja se vidim. Zavisi koliki je pivski stomak. To ide prosto... Ja pitam žene, ne pitam. Žene, ne, pa dobro. Žene, ja ću da ga, pošto ja živim na Brodu i tako dalje, imamo onaj festival piva, nek se uvrede ovi ljudi. Kad se nalivaju onim pivom, to smrdi sve ono ovi Beograd i uopće. To povraću to pivo. I to je nešto najstrašnije i odvratnije što može se desiti u muškarca. Može dva piva samo za desiti. Pa eto, zavisi koliko piva. Pivski stomak. To je odgovor. Pa dobro. Zavisi koliko. Ali taj pivski
stomak nije baš nešto seksi. Ovo pušenje na ulici. Dobro. Previše slobodno, pa, da. Ako si pogradio na tim imenima, na ulici, to mi je bolestno. Ako se misli na cigarete, to je zato što ne smije u kafu. A ako se nešto drugo mislili... To malo je to bolestno. Malo, da, pa malo ladno je malo. Ja sam sigurna da je uvaš mislio na cigarete. A kažite mi sad ovo, evo, prelazim na vas. Muškarci, tetovirane obrve. I to je sad trend što se tiče devojaka žena. Ja znam jednu osobu što ima tetovirane obrve. Muškarci kod žena, jel? Jo, sve više ima. Pa sve više ima. I trepavice one. A to i tetoviraju, jel, da ne bi posle stalno morali da... Pa dobro, neke devojke žene nemaju baš obrve, pa... Znam da je ta situacija da su otpale obrve. Nisu otpale, nego su možda mnogo svetle ili prosto ne vide se, onda devojke ili recimo nemaju lepe trepavice, kravce. To je mi još i najbezbolnije u tetovirane obrve. A ova šminka koja je kao lopatom, kako je ovo slikovito? Kako je ovo slikovito, Uroš? Ali lopatom naneta na lice, šta kažete na to? Pa baš lopatom naneta, baš ne, sumnjivo. Dobro, ali mislim to su žargonu. Ako se ne ulazi u studio... Dobro, eto, dobro. Jer u studiju se mora ne lopatom, nego... Špaklom nanositi na lice šminka. Pa dobro, ne mora baš. Uslovno rečeno, znači sve ostalo je vrlo, vrlo sumnjivo. Ima li kao predigra da on sad razgrne taj puder, da dođe do nekog mitisera ili neke čibuljkice koja nema na licu? A možda to ima nekome prija? Da je samo to. Čekaj, zamisli to ono što si ti govorio malo pre na mrežama. Koda, loto li stići, pinko glopic, koda samo što... Šta si rekao? Čekaj, bre, Srđane, da dođem do reći. Samo politije sloj, znate. Čekaj, ali ono da se prepadne, razgrne što što je naneto lopatom i ono, o, pa ovako. Ali iz vizure arheologa, on će prka po tome, tražite sloje, on dođe do nekog posle paolita. A iz vizure jednog glumca i umetnika, bre, i muškarca, koga arheologa? Posle krematorijuma svi smo isti, to je negde moja prilatica, na latinskom bolje zvuči, tako da ovaj... Šta vam dvojica kaže, šta vi kažete tomo? Apropo ovo, šminka, je vam smeta ta prejaka šminka, je vam uvek smetala ili... Pa ja uopšte ne volim žene sa šminkom. Pa dobro, mora žena. Malo, mora, pa dobro. Malo. Malo, da, ali špaklom da skidam. Kad počet da razgrače, ko zna dok će stigne. Možda i da brkova čak, ali ne izičko. A ovaj stomak od krofni, evo, pivski stomak od muškaraca, a šta kažete na ovaj stomak od krofni? Kako to sad od krofni? Kao žene jedu krofne, pa... Znaš ona se ovako, pa mislim... Aha, ona je šlao. Jeste, ona je šlao. A još se obukao onako neku usku haljinu ili majicu. To je nešto interesantno, kad žene masovno ima... Znači vidi se da su punačkice i one insistiraju na tome. Na helankama. To je njen problem. To je njen šama. Ne, to je neverovatno nešto. Postoji način da se to baš ne vidi. Ona misli možda da je to dobro, da nije toliko strašno. Znate, u Bosni kad sam branio, nijedna žena nije brijala noge. I oni su smatrali da kad je runjao, kaže kumečki, to je to. Nisu da, ukusi su razni. Ukusi su razni, ne želim to preko granice, preko granice da radimo. Ne želim ni da zamišljam. E, sada ćemo mi da idemo na jedan, da tako kažem, kratak predah. Naime, videli ste na početku, bili smo na 15. rođendanu magazina Glorije i onda sam ja tamo nekako došla na ideju, pošto je tamo bilo puno poznatih javnih ličnosti, da ih pitam da li lepota utiče i da li je uticala na njihovu karijeru, koliko godine utiču isto tako uopšte na održavanje te karijere, a isto tako sam i razgovarala sa poznatim voditeljskim parom, Marija i Marko Popović, su nam otkrili kako to provode nedelju. Ostanite uz našu nedelju. Pa evo, moj suprug što je stariji i što je lepši, sve je uspešniji. Pa ne znam, ja mislim da lepota utiče na karijeru u Americi ili u nekim ono osvešćenim zemljama. Mislim da to ovde uopšte nije presudno. Ovde što imate bolju neku kombinaciju, toliko ste lepši. Ja mislim da je čovek zadovoljan kad se izutra dobro osjeća, pa ta neka unutrašnja lepota može da nadomesti sve ostalo. To je uspeh. Pa ja mislim da nije. Svakim nekim trudom i radom
prosto trajete i opstajete u svom poslu. Čim negde malo posustanete, to se verovatno primeti, ali ako ste vedrog duha i da kažem donekle ambiciozni i volite svoj posao, morate da trajete. Pa mislim da koliko donese, toliko i odnese, jer nekako ljudi uvek imaju te neke predrasude o lepim ženama i lepe žene uvek moraju da se dokazuju da nisu samo lepe, već da imaju nešto i unutra. Ja uvek kažem da je ta spoljna lepota bez unutrašnje karizme, naravno intelekta, onako prazna. Tako da mislim da žena mora iz godine u godinu da ulože u sebe, a što je starija ne znači da je manje lepa, već lepa na drugi način, da to tako kažemo. Pa ja, lepota. Pa dobro, ima raznih lepota na kraju krajeva, to je sada pitanje, ali u svakom slučaju mislim da čovjek mora stalno da nešto uči, da tako kažem. Mnogo je nekog neznanja, čini mi se s tim učenjem nekako eto stiči neku lepotu. Pa to bi moglo da bude dobra poruka za sve koji hoće da prosto budu vedri, raspoloženi, dobro duha i u poznim godinama i da zadrže lepotu. A kako da zadrže i održe karijeru? A ja pretpostavljam da nastave da se igraju kako su se igrali kad su počinjali i da iskreno i veselo tome pristupe. Nije lako, siguran sam. Treba imati sreće raditi ono što čovjek voli. To nije jednostavno postići, ali mislim da se upornošću u stvari sve postiže. Mislim, puno sreće želim mladim ljudima koji kreću u neku avanturu svog života i da prosto ustraju u tome i onda će sigurno doći rezultat. Kažite mi, kao bračni par, vrlo popularni i prisutni u medijima, interesuje me kako vi provodite nedelju, da li uopšte za vas postoji nedelja? Vikend, jel? Da. Kako da ne postoji? Milan radi nedeljom, ali onda mi subotu pretvorimo u nedelju i ceo dan provedemo zajedno. Odvedemo Sofiju na slikanje i ceo taj dan je za nas porodično. Tako da trudimo se da nam subota postane nedelja. Ali inače, mi smo porodica koja mnogo voli da provodi vreme zajedno. I u toku radne nedelje, kad god imamo bilo koji slobodan sat, minut, dva, tri sata, mi se zajedno skupimo i imamo svoje aktivnosti. Znači nedeljom radiš? Ja nedeljom radim, ali ne još dugo, još nekoliko nedelja. Onda nedelja postaje stvarno nedelja. I onda se vraćamo na onu nedelju što je nekad bila nedelja. Ali koliko se nekako, kažemo, stvarno trudite da te vikende, s obzirom na vašu profesiju, evo što kažete, provedete zajedno, kuvate, jel voliš da kuvaš? Ja volim, ali ne znam da kuvam, ali u suštini mi nismo baš karakteristična porodica, provodimo dosta vremena zajedno i radimo mnogo i od kuće i iz bašte i sa jednom rukom držimo kera, drugom pišemo i tako dalje, tako da nismo baš klasični japijevci kao koji jure bez ikakvog reda. A ja moram mami da odam priznanje, znači mojoj mami Svetlani koja kuva i ona je zadužena za to. Znači kad banka napravi ručak, to je... Pa kada kuvaš i ti će ljudi da ne kuvaš uopšte? Pa ja kuvam, ali sam je jedna mame. Mislim, mama je mama. Ništa bez mama, ja ću ti reći. Ja ne kuvam kao mama moja. Ali me interesuje, ipak kad smo bili nekako mali, ne znam, nama je nedelja bila tako, neki fetiš, kada smo se svi okupljali, nekako smo bili zajedno, ne znam, bar što ja se tako nekako sećam. Vi? Ne, postoji dalje, samo kažem, sad smo malo to promenili, ali u suštini nije se mnogo toga promenilo i vuče i nas na ono što smo navikli nekada, da se ipak okupimo. Da li ćemo otići negde u familiju, da li će neko doći kod nas, da li ćemo nekako organizovati, ali u suštini mi još nismo izgubili taj vikend i nadam se da nećemo. Ma ja mislim kad ljudi hoće da odvoje vreme za nešto lepo, za porodicu, da uvek to mogu, koliko god bilo obaveza, jurnjevi haosa. Ali kažem, to je stvar volje, a ne uvek stvar obaveza. Tu smo, gledajte, dalje našu nedelju, pričamo o tome šta žene žele od muškaraca, a šta muškarci žele od žena. E, znate šta sam htjela da vas pitam? Sad ću odmah. Baš me interesuje, apropo ovih testova i ovo kad smo već u tom fazonu, jel? Na skali recimo od 1 do 5, koliko ste bili zaista sa osobama suprotnog pola koje su ispunjavala sva vaša očekivanja? Vesna. Na toj nekoj skali od 1 do 5. Evo, tako smo se ograničili. Da li moje dva muža su bila odlična? Znači, 5? 5. Imala sam neke dečake. Ti su bili dobri, ti su dobri. Solidni, solidni. Malo su bili, nešto pesašni su. Ne, blizu 5, blizu 5. Blizu 5. Ne, mislim... Ali na skali od 1 do 10. Ne, mi smo stavili od 1 do 5. Mislim... Ne, od 1 do 5. Mislim da je važno ne ulaziti u vezu ako ti se neko baš ne dopada.
Masovno ljudi nešto to lagano leteći taj seks i to kao idemo lagano, a to je za mene potpuno krunjenje vrednosti u sebi koje čovjek ima, koji treba da iskaže onom pravom ili onoj pravoj. Znači, meni je ta previše menjanje promiskuitet, to je uništavanje i šanse. A dobro, da sretneš krunjenje, pravo. Krunjenje, najtačnije. Kruni se i taj tako reproduktivni je organ. Kruni se, da kruni se, pa haba, haba. Habanje. Habanje, habanje. Habanje mozga. A dobro, može i da se razvija. Eto, to je to. Srđane, šta ti kažeš na ovoj stvari? Pa, za razliku od Vesne, nisam imao ta iskustva sa dečacima, moram priznati. Ja mislim, ali više sam učio. Za žene. Ali sad ta skala od 1 do 5 ne znači ništa, jer baš te neka, loša ta neka iskustva su možda doprinela da svoju sadašnju ženu volim najviše. Jer da sam imao neka iskustva koja su bolja nego ovo današnje iskustvo, onda bi stalno neka nostalgija bila i to bi možda kvarilo vezu. Tako da možda iz greški se više nauči i loših iskustava nego iz nekog blagostanja u kontinuitetu. E, sad, šta kažeš? Okay, dobro. Dobro. Hvala, dobro. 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 Vidimo se sljedeći. Nema to odavde. Kad se primi čovjek dobro, kako to radiš? Šta vi kažete? Stvarno može iz greške? Dobro. To je ti drug Tito govori, učimo se iz greške. Yes. Znači, to je što se tiče tih u izboru muškaraca. Još se učite? Stvarno? A čovjek se uči neki živ. Jel možemo da kažemo na ovoj skali od 1 do 5, da li ste uvek birali on? Ne, ne, šta znam. Zavis, ja sam bio trezan, nekad nisam. E, to je pravi odgovor. Razlike ima mnogo, znači. Da, da. Kad ste došli, gde ste došli, gde ste bili. Malo njih je bilo koji su me zainteresovali za dužu vezu, to je suština. Tamo bi bilo pet. Ovako, od dve. Kažem, prva žena do koji sam došao do zaključka, da bi trebalo da živim sa njom, je moja žena. Pre toga nisam se udao nevin. A koliko ste u braku? Pa ja sam u braku jedno 40 i nešto godina i brzo mi je prošlo oko 500 godina. Znate, ja sam iz Srbija, je bila 500 godina po Turcima, a ja 470 po 200. To je isto. I osmeh nije, i osmeh ne izostaje. Da, da. Marija, šta razmišljaš? Pa razmišljamo o svim tim, ovaj, sa ozbiljnostima. Sigurno to nije neka skala od 5 bila. Jer da je, pa recimo ako pričamo o nekom bivšem, jer da je bilo, ovaj, onda bi trajalo, jel tako, po logici stvari. Znači nešto sigurno nije štimalo, onda to nije bila petica, tako? Da, ali ima i tih situacija, onda sad je da gledamo priču o ekstremnim sportovima u ljubavi. Mislim da je najviši stepan, na primjer, ljubavi može biti jedan od načina izražavanja, kada nekog ostaviš. I onda shvatiš. Ne. Dobro. Da ostaviš zato što misliš da ćeš mu biti otežanje u razvoju. Otežanje u? Njegovom razvoju. U njegovom razvoju. Da. Pa često, da. To je zona pakosti. Taj je osnovno. Ede mu crne krava, da bude kočivala. Da se ne bude loše. Da bude ostavljen da ne bi mene kočio u mojim uspisima. Ja bi to tako nazvala. Ne, ali može i obrnuto, znači. Uroše, šta ti kažeš za ovu skalu? Ne. Pa za skalica, pa dobro, čovjek ja mislim da mora da proba svašta nešto da bi znao šta voli. Sad isto kao i za jelo, šta ja znam kakav je rapak od ananasa ako ga nisam probao, mislim, jel, realno. I sad mora čovjek da vidi da se malo i prevari, da se malo i zezne, malo i da pati, da bi kasnije kad u životu dođe ona prava naučio to da ceni i da zna da je onda to. E, a kako da znaš da je to ta prava? Ma to čovjek zna iznutra, nema tu sad kao pravila, knjige, brate, kad ti zaigra srce, kad hoće pukne, kad sve što radiš na tu osobu samo misliš, u bilo kom trenutku ti kad uradiš nešto lepo, ako prvo pomisliš na tu osobu da bi njoj prvo rekao ili da bi volao to da proživiš sa njom, onda je to ta. Onda je to ljubav. Onda je to ljubav, nema ja što to da tražim dalje, da, naravno ću da probam i ovako i onako i na jednu noć i ove gangrbice i ove malo zle i ove malo bolje i ove dobre. Nek me neka povredi malo da bi ja znao da cenim ono i da možda to nešto ne ponovim, ne pogrešim sa tom osobom do koje mi je stvar. Čekaj, hoće da kažete da vi muškarci morate ponekad i da pogrešite da biste znali da cenite ono što imate. Tako je. A žene nemaju pravo na greške. Evo. A žene nemaju pravo na greške. Jel' žene nemaju pravo na greške? Da, žene isto isprobaju. Ne, ja vas pitam. Šta vi apropo toga kažete? Šta kažete? Imaju pravo. Pa niste vi, Boga mi... Ali je bila jedna divna sentenca koju smo se mi držali kad smo bili mladi. A to je? Kada se sentenca je glasila da je brak suviše ozbiljna stvar da bi se u to mešala emocija. Opa! Opa! To je za majke. I onda počeš da misliš.
Pa onda šta, svodi se sve na poštovanje i na neki dogovor, jel? Ne, ne, zaljubiš se ti, ali moraš da počneš da misliš o to. Da. A ne da reaguješ na krevet ili na to što je bolje od ove druge. A, Srđan, posle ove emisije, šta ti, sad imaš da kažeš apropo ovoga što je? Šta ja imam da kažem, reći ću ovo posle reklama. Ali da li žene imaju pravo da pogreše? Evo, evo branit ću ovo se, što je rekla Marija. Branit ću se, i reći ćeš da imaju. Branit ću se ćutanjem kao šifteri u Rambujevu. E, da li žene imaju pravo da pogreše? Da isprobaju još nekoga da vide šta ste vi oni... Šta kažete? Da bi isprobalo, one se razvedu. Ne da probaju dok su s nama, ne probaju pre nas. A vi možete i za vreme njih? Ne, nikako za vreme, nikako. To nije u redu, mislim, nisam muški, nisam ženske strane. Ako sam s tobom, ja sam s tobom i čao. Kaže, ti izvaraš svoju ženu kad si sa ženom, nikad nikad se protiv. Nikad nije moja žena dozvolila da je prevarim u njenom prisustvu. Evo! Evo i onaj kad vozi, jer piješ kad voziš, može sad čovjek pije pre toga. Jel vidite? Znate šta me interesuje još? Koliko je vama kao javnim ličnostima nekako teže bilo i teže da nađete partnera? Evo, Srđane. Evo, Srđane. Uroše, pardon, Uroše. E, vidiš, Srđan mi se priviđa. Uroše. Pa ja sam tvoju i sadašnju devojku upoznao, Boga mi, pre recimo 7 godina. I ja tako da tad, niti ja sad za sebe mislim da sam neka medijska ličnost, niti nešto, a tad tek nisam bio. Tako da mi smo sve to kad smo počeli da se zabavljamo, bilo i u tom nekom razvoju na snimanjima, tako da prosto nije nam to bilo primarno. Tek posle, kad je to došlo, pa se ljudi zainteresovali za mene, kao imaš partnerku, kako je šta, tek od skoro kad su videli da radim, snimam, tu sam malo na TV, pa onda kao pitaju privatno. Inače ništa pre toga niti mi je olakšalo, niti mi je pomoglo, bilo je sasvim normalno. Znači ti si sa njom 7 godina? Ne, 7 godina se znamo, 3 godine i nešto smo zvanično zajedno. Imamo jednu drugu informaciju, Uroš, ako to zvolim da pročitam. Ona kaže. Marija, da li je tebi, evo, stvarno, možda malo teže, kako muškarci, šta recimo očekuju od tebe, s obzirom da... Ja ne znam šta je u njihovim glavama. To je jedino sigurno što mogu dati kao odgovor, jel' tako? Dobro, to jeste, ali prosto da li je tebi teško da nađeš neko ko će te pratiti u svemu tome? Imaš, ipak su to i potpuno su različite profesije i puno obaveza i karijera i tako dalje i tako dalje. Pa verovatno da nije, ali svakako potrebno je možda malo više razumevanje. Jer ovo nije klasičan posao od 7 do 3 i potrebno je da taj bude samouveren i da bude normalno, tako da sve onda može. Onda mislim da ništa nije problem. Pa kad je čovjek samouveren, muškarac. Ništa nije problem. Pa ništa nije problem. Ali vama bi... I odputuješ i da sedneš i da... Naravno da ne isteruješ svoje. Ja sam rekao ovako. Pa šta ako si rekao? Da, to su krivija ovo. Ja kažem te stvari, dođe moja žena, sve to obrne i niko pišta. I šta ću ja sad da se naljutim ili da se vešam u tako? Vesna je stvarno komplikovano javnim rečima. Ja sam imala tu sreću, eto, moj muž Vitas, on je bio novinar, urednik i tako. I sad, da je normalan neki čovek običan, da kažem, koji se ne bavi novinarstvom i javnom delatnošću, on bi poludeo kada bi ja svako veče, kao što je to bivalo, uđem u 12 noću u montažu. U 12 noću u montažu i do 5 montiram film ili ne znam šta radim, program. Koji bi to muškarac, ako nije već u tom poslu, baš razumeo? Tako da mu dokažeš, čoveče, šta radiš 5 sati? Pa Boga mi ne znam, nije to. Pa ne znam, ako se to ponavlja, a ponavlja se, pošto ti tamo raspored u montažu daju, tako noći. Tu i nastala ona izreka, kako montira. Na to je pao, pa nema. Srđana, znači, tvoja žena... Srđana treba sklopiti i nositi kući. Da, ona je pala na tvoje ruke. Zaponeti Srđana. Tako ona kaže sad, da... Dobro, ona kaže, mi joj verujemo. Čekajte da nađem sad ovaj sledeći segment koji treba da vas pitam. E, da, ovo mi je rekao sad Uroš, pokazao. Ovdje nema, odnosno, ovo ja vama prepuštam, da vi sami... Nađete odgovor na ova pitanja.
Evo, izvolite. Su identična pitanja ili ne? Ovo su, znači, samo pitanja bez odgovora. Hvala. Vi odgovarate. A mi čekamo vaše odgovore. Ko će prvi? Evo, mogu ja, ja znam već. Jel to treba neki, sad u jednoj rečenici ili nešto da sad... Ko će čaj? Evo, imam prvo pitanje. Zašto je Mrmot zavio čokoladu u foliju? Ja mislim, zato što može. Pa, realno, da ne može, on čovjek ne bi zavio. A drugo, zašto je glupo nekom reći da je glup, ako je zaista glup? Ja mislim da nije baš kulturno. Nije baš po bontonu sad mi nekom da nabijemo na glavu da je glup, ako je zaista glup, tako da je. To su ti moji odgovori broj 4. Uruši, dajte indeks meni. Može. Može. Položili ste ispit. Hvala. Januarski rok zbog evo, ne znam nije čega. Ajmo dalje, Marija. Koja je prosječna brzina miša kada ga juri gladna mačka? Pa mislim, gladna je li sita, on trči kako trči mučenik. Tako. Brzinom svetlosti. Brzinom svetlosti, da. Koje je boje štrumf kada ga davite? Valjda isto. Plave. Možda je malo plavlje, nisam ga, mislim... Ili možda zelen, ili možda postaje zelen. Kako ptice ne padnu sa drveta dok spavaju? Pa drže se kanđe. Kao što mi ne padnemo s drveta. Ako neko zaspi na drveta. Da, i mi se drže. Slučaj, znali ste kad muž naiđe. Onda se baš drže. Mislite na ljubavnika? Da. Koji se krije na drveta. Evo, visili ste sa terasom. Patite, pa ovo će gledati vaša supruga. Pa jeste, ali bi bilo pre braka. Eto, dobro. Dobro, zaboravio se kad sam bio pre braka. Onda dobro. Koje vam je drugo pitanje? Može li elektronska cigareta da se puši kad grmi? Kako? Ne znam da može. Ja nisam nikad pušio elektronsku cigaretu. Jer to je meni nešto veštačko. Ako kad sam pušio, pušio sam 100 cigareta, golovaz. I zato mi je grlo ovako kako je. Žitan, to je najgore bilo. A ovo... Ne bi rekla. Ne. Je li ovo Uroš smišljao ili... Uroše. Ajmo, dalje, Vesna. Na ovo prvo pitanje ne želim da govorim. Koje da vidim? Ne. Pa da vidim samo da pročitamo. Ne. Da se menjamo, Vesna, možda se ovo plaša. Ne, dobro. Prvo ne. A drugo? Da li je zebra crna životinja sa belim štraftama ili bela životinja sa crnim štraftama? To je životinja sa štraftama. To kažu za partizanovce. Životinje sa štraftama. Životinje sa crnim štraftama. Šta si ti dobio, Srđane? Baš me interesuje. Evo kaže, gdje vetar stoji kad ne duva? Uopšte ne znam da neki vetar može da duva, ali dobro, vjerojatno stoji negdje. A ovo drugo je brzalica, ovo nije pitanje. Koliko je 3 puta po 5, 6 puta? To je brzalica koja se inače govori na akademiji. Nego na kraju... Ocepali ste. Mislim, ovako malo polako da počnemo da... Doći smo do kraja već. Ne, nismo još, ne brin, imaš još da pristupiš ovoj temi sa fenomenološke strane tvojeg gledišta, nego me interesuje prosto šta na kraju onda vi stvarno cenite kod žena, odnosno kod muškaraca. Da li je to fizički izgled? Pazite, svi govore kako fizički izgled nije važan. Ko kažete? A dobro, generalno, ako joj pitate neke ankete... Ne, da, fizički izgled. Što mi fali? To je isto dobro, što kažu su lepe žene glupe. U mom poslu to govore ružne žene, naravno, i muškarci impotentni. A bila je ona čuvena... Znači, to znači koji segment, da. Znači, imaš onu priču koja je isto kod nas, nema ružnih žena, piješ dok ti se ne dopadne. To je bilo u moje vreme. Ali nisam nikad mogao toliko da popijem da mi se dopadne ružno. Znači, svaki muškarac može dobro komunicirati sa ženom dok se u nju ne zaljubi. I onda počinje maos. Zašto? Onda on hoće da modifikuje stvari. Zato nema racija i onda... On hoće da modifikuje stvari. U većini slučaja. U većini slučaja. Malo hoće da preoblikuje, malo da doda. Objekat, to je subjekat. Ja iz prakse advokatske znam. Da najčešće žene hoće da promene muška. Pa kad ga promene, li ga šutnu jer im je dosadan. A pa sad, mislite da žene stvarno... To promene ga pa ga onda šutu. Onda ga šutu jer više nije to daj za koga zapadne. Ne treba menjati ljude, treba prihvatiti onakve kakvi su zaista... Pa dobro, ali ne menjaju samo žene muškarce, odnosno ne žele samo žene da promene muškarce, nego je Boga mi obrati. Ja nisam ni probao, ali ne verujem da bi uspeo da promenim svoj žen.
Ne treba čačkati. Ma ja ne znam o čemu bi pričao. Pa nisi sudo. Ali kako je, recimo, pošto ti stvarno radiš sa mladim devojkama, mi Srbije, lepoticama, pa onda, mislim, svakako i to posmatraš, taj njihov, kako da kažem, ajde odnos muškaraca prema tako upravo tim lepim devojkama, ženama, što kažu, ona je lepa, ali mozga nema. Kažem, sigurno to govore, znači, ružne žene, impotentne muškarci, tačka. Znači, ali vi zato školujete te devojke, radiš na njima, je li tako, u tom smislu da... Naša deca, evo, konkretno te lepotice, je li, koje se prijavilo, kod mene se prijavilo za ovih 23 godine rada hiljade. Ja sam prošla i gledala sa hiljade mladih, lepih devojaka. Svake godine izaberemo u užem izboru oko 200 i onda 20. Znači, to je stvarno... I naravno da forsiramo tu lepotu sa smislom, lepotu sa jednom unutrašnjom potencijom, duhovnom lepotom, a to jeste kultura, jeste obrazovanje, jeste razvoj, potreba za obrazovanjem. I sad, hoću da kažem za nešto što ja nisam znala, ja sam sticajem okolnosti ušla u taj posao. Srela sam Trumpa. Prijavio se međutim ženom. Ne. On je bolest. Prijavio se. Pre svih tih obaveza oni to stiže da radi. Šta je vam? Čudovište? Pored bombardovanja Sirije. On je nevjerovatno. Ne, nego, htjela sam intervju njega, on je rekao nema intervju, ali ima da mi predloži nešto. Šta? Licencu za Miss Universe, to je bilo, znači, 95. godine. On je tad bio vlasnik Miss Universe, već je počeo da stvara velu imperiju tu. Miss Universe to je imperija, on je to nevoljno prodao pre dve godine. Pre dve godine je prodao jer je počeo da se kruni imperija, jer je udarao po Meksikancima, a Latinoamerikanci su najžešći u poimanju lepote i forciranju. Na tim izborima lepote, kao na fudbalskim utakmicama, pola stadiona ili te sale su Latinoamerikanci. Sa zastavama urlaju, to je navijanje. Dobro, ali onda gledamo, je li tako? Mislim, onda nas interesuje taj fizički izbor. Strasti su, vratimo se Trumpa, strasti su navijači. Vratimo se na šta muškarci žele od žena i obrno. Dobro, ja mi da kažemo od Trumpa. I da kaže, molim vas, poslanik Drina, neka se ovdje gasimo. Ajde, pošto imamo, nemamo još puno vremena, a ova tema je baš onako. 5000 dinara kazna, molim se veći. Šta hoćeš da kažeš vesno o Trumpu? Pričamo o nekom ovom iskustvu. Znači, ja nisam ni znala šta je to, sam utrčala, šta se dešavalo pre tog izbora koji je formalizovan, znači, mi imamo te licenze i tako. I onda jednom idem sa 23 devojka Grčkom, pošto imamo pripreme i prolazimo kroz, na primjer, jedno selo. To je moj sam bio da 23 Grčkom da idete, 23 devojka. Pazi, 30 devojka. Ja, Šonja, nikad to nisam doživio. I prolazimo, to su pripreme, idemo sa tim, to su novinari, i tim. I kako ulazim u neko selo, trči neki starac i uhvatio se za zvono. I zvono vuče, ono zvono i viče, Kopeles, Kopeles, idu u lepotiče. Grčki kvazimodo koji je u stvari zvoner te neke crkve. A u stvari to je Trump. Hoću da kažem... Šta je on, dvojmeni? Devojke viče. Ne, ja sam slušao. Čekaj da čujemo koji je srđan kraj. I tek zvoner se češa, češa. Hoću da kažem da je lepota nešto... U dubini duše i ono što. Mimo kontinentalnih, mimo lepote, privlačnosti, tačka. Pa dobro, ali da li kada biramo partnera... E, tu je hemija. Hemija. Vrlo važna hemija. Dobro, ako daj fiziku, to nije loše. Paket, jedan paket. Evo, ja vam neću odati taj. Neću reći o kome se radi, ali ja sam u politici, kao što znate. E, kad god Trump priđe neki od naših političa da mu priča o Kosovu i neke takve stvari, on pita, a gdje je Ana Ivanović? Jedino što ga interesuje u životu. I kad ga žudate, ušteta. To je što se Kosova tiče. A što se tiče sad ovoga, šta tražimo kod žena, odnosno šta mi tražimo kod muškaraca, jer mi više volimo loše momke, mislim mi devojke, momke koji imaju novac, dobar auto ili jednog finog... Koji nema novac i auto. Koji je pametan, obrazovan, student. Pa dobro, kada je neko pametan i normalan, on ima dobre šanse da napravi nešto. A kada je neko tako malo
On ima šanse da pogine. Čudako ga ima velike šanse da se to završi pogine. Da se više negativno završi. Ali kakve momke u današnje vreme devojke vole i traže? Neće muškarac da se oženi sa takvom devojkom, kako ste ga vi opisali. Koji nema auto, nema stan, nema ništa, samo lepo izgleda i simpatično. Teško se vi udajete za nekoga koji nema ništa. Pa evo to ja. To je mnogo teško. Jeste, mnogo teško. I ja se slažem. A dobro, to je u stvari animal instinct. Pa ni one košute ne jure neke tljakave Jelene, nego one kapitalce. Znači, to nije slučajno u prirodi. A dobro, ali možda oni... Samo homo sapiens možda bude grbavko, ali slovo mi da napravi... Ali dobro, možda oni zajedno onda, kako da kažem, steknu sve to. Ali kaže, uzmeš lovu iz ljubavi, a njega iz interesa i to ti to. Šta ti kažeš, Vesna, po Pa, to je degustivo, stvarno. Mislim, ako čovjek pravi porodicu, pa naravno da neće da uđe u neki odnos koji će da bude sakat, mislim. Znači, ipak muškarac mora da vodi račun i o porodici, znači mora da ima neke osnove za jedan dugoročan ljubavni i porodični život. Dobro, ali evo, u posljednje vreme... Ima mladih, ima, što bi rekla Marija, jako lepo. Osoba koja je mlada, pametna, obrazovana, razvija ali se, bez para, ima ogromne šanse da... Ali bez para, rešna. Ali bez para. Ali evo moja djeca, nema dana da nešto ne pojedu, verujte. Možete da ih anketirati. Možda ne tri, dva obroka, ali jedan se najsigurno. Pokušavamo stalin gdje uče da čitaju. Pa ne, prevrću se noću. Moji stomakara uspavaju samo se. Ovako, fino. Ali Uroš je u jednom momentu rekao da u današnje vreme jako teško naći jednu normalnu osobu, devojku. Ne znam da li je teško. On našao je čovjek. Ne, on je rekao da... On jeste, ali generalno, on za sebe, ali je rekao, u jednom momentu si to rekao. Da je danas teško naći. Ili se ja krećem po takvim krugovima da je jako teško da... Prvo kad ste u vojsci, jako je teško naći. Jako je teško. Ja ne znam koji su... Ja inače često nailazim, žene kažu nema muškarac, svi su ovakvi. Muškarci kažu nema žena. Žena, svi su ovakvi. Ma ima nego su ti dobri obično zauzeti, kao isto i devojke. Ne može se naći dobra devojka, jer to odmah čim se pojavi na tržište, to se razgrabi. Razumete, kao ovi iPhone-i. Još ako je neka akcija da se daje uz to besplatno čišćenje septičke jame, na primjer, u kući, tako neke popularnosti, to hoće, brate. Ja te teško, ja te teško. Šta ste teli da kažete? Akcija će nas upropašiti. Duška Jovanić je uvijek govorila da se nije udala, zato što su svi pravi muškarci oženjeni. Ne, već su razvedeni. Sad je prije. Da, svi pravi muškarci su već razvedeni. Ali evo, nažalost, u poslednje vreme dosta u medijima ima i tih ružnih situacija, pogotovo evo poznate ličnosti da je došlo do fizičkog napada i tako, evo, velike ljubavi i tako dalje. Nego to samo što su poznati pa se čuje. Inače, ja znam za x momenta takvih, nego se ne čuje zato što su ljudi nepoznati, nikog nije briga i to je to. Inače, to je problem današnjeg društva. Pa dobro, ali eto, možda na taj način, kako da kažem, može da se podigne svest apropo toga i toga što se dešava ženama. Ja ne znam da postoje sigurne kuće za muškarce, odnosno da... Ima, verujte. Ima, ali da su toliko muškarci ugroženi, pardon. Pa nisu, jer su fizički malo jači. To je prosto priroda takva, mislim. Ma ne mora ni kuće, neki sigurni to i samo da je negde može da se skloni. Najvažnije je da kad si muškarac, pao smo u presu. A da nije septička jama. Zašto? Zašto? Da ti ne dođete lupine. Ali šta kažete, evo, to je bilo reklamirano, mislim reklamirano, možda sam i dobro rekla, možda nisam pogrešila. Dobro si rekla. Možda nisam pogrešila, kao jedna velika fatalna ljubav i onda se završava, evo tako, na jedan tako ružan način. Mnogo je takvih, kada govorimo o javnim. Ja znam da je to fatalna ljubav. Govorimo o javnim, tako je bilo prezentovano javno. Pa to kaže, tako je prezentovano, ja niti sam bio tamo gdje drži sveću. Ali šta kažete apropo toga? Evo, što je Vesna rekla u jednom momentu da tako te neke ljubavi, nažalost, nekako završavaju. Onda je bila fatalna. To je kao i u javnom životu. Ljudi koji su gore na samom vrhu, bez obzira u kojoj delatnosti, oni su viđeni da padnu s vrha. To treba stalno situaciju držati visoko, visoko. To je napor. Treba se napraviti sistem u odnosu u ljubavi kako će da podržava tu ljubav, da to... Prema tome što je na vrhu. Da ga prosto podupremo da ne padne sa vrhu. Da bude stalno na vrhu. Da ljubav ne padne sa vrhu. Pa podupreli su ga, ne može više. E, sad me interesuje, vi kao javne ličnosti, koliko smatrate da onda nekako treba da čuvate svoju porodicu, svoje partnere, da ne bude... Evo se ne razumem čoveka koji bije ženu, to uopšte žensko su. Mi smo se, ja sam sa Dorčom, mi smo se tukli celu život. To nema opravdanja, znači. Naravno. Kaže, rekla mu nešto, gurnuo ga, pa dobro, pa... Pa šta ono? Jedan moj prijatelj ima običaj da kaže, ja volim da bijem muškarce.
Tako je. I to je negde... Prvo, evo imam dve čerke. To su sutra, mislim, čerke. Ali i muškarci koji imaju sestre, drugačiji odnos imaju prema ženama. Pa imaju i te, ajde da kažu, ženi osobe, čerke, pa... Ne, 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 ali onda neki problem ima. Međutim, šta je druga jedna stvar je tu meni sad... Ma jeste, samo najčešće ti sama tražiš. Nađete su ti ljudi koji su istetovirani, koji sede... Koji se vidi, vidi se po njima da su... Pa pričali smo o tim lošim momcima. Ali žene vole takve loše momke. Ali ja sam kao onda sad tako za neke dugoročne bračne vode, onda vi kažete pa... To je jedna moja drugarica se udala za kockara i posle tako godine kaže... Besta, kaže, pa on je kockar, pa kaže, bio je kockar. Udala se. To je ako se udaš nekog stanka, to rekao. Mislim da je u tim relacijama ljudi najčešće nisu realni od tih zalođenosti i ljubavi velikih i tajih uklodila i strasti. Onda nisu realni i upuste se i posle dođe iznenađenje. Ali ovo sam ja htela da vas pitam. Koje u stvari bilo evidentno i od samog stanka. Na početku, sad ćemo morati. Da, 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 jeste, jeste. Ali mene ovo interesuje, to sam počela da postavim pitanje. Koliko vi kao javne ličnosti čuvate svoju porodicu i svoju intimu? Ja sam se u sudu susretao sa time ko hoće. Nikad niko od nas nije bio na strani tog muškarca koji to radi. Ne, ne, ja pitam koliko vi sad, nevezano za to, ne govorimo sad o tim fizičkim. Jednu anegdotu. Dobro. Gde je jedan Sava ispod Ava, sad obrnuto, što ste pitali, on nije htio da da razvod svoje žene, u to vreme teško se razvodi. I kad god idu na njivu, ujutro prvo ga pije žena, pa onda ga izudara šurak, pa šurnjaje i onda odu na pijecu. I odu na njivu. I dođe do razvode, ja pitam njega, dobro bre čoveče, evo ti bre bio svaki dan, što ne daš razvod. Kaže, ali kad odu, ja izudaram dedu. Ovo je živo istina. Znači, delo je smešno ovako, ali imate svačeg u životu, život je... Ali ovo što kažeš, privatno, baš je to kao tema za razmišljanje. Ja nemam privatan život. Nemam, sve je to jedan život. Svi koji govore, nemojte mi u privatan život ulaziti, znači da je to nešto se tu krije. Kakav privatan, kakav javan? Dobro, ali previše... Bude isti život. Dobro, ali previše ga, kako da kažem... Eksponirati i tako. Pa onda sve one neke ružne i lepe stvari koje se dešavaju da bude povod, recimo, za neke naslovne strane, nekih gloci, magazina i tako dalje. Tu je ključ. U medijima. Stiče se utisak kao da je više na planeti psihopata, ludaka. Nije, nego su oni eksplicitni, oni idu pred kamere. A normalan čovjek se stidi pa se skloni. I kad pogledate sad, na primjer, i reality i sve ono, rekao bih rekao, što je bilo luda zemlja, kao sve neke... Kao da se raspaljuje mašta tih psihopata sa tim... Jer on je zvezda narednih dve nedelje. Ubica i žrtva su zagrljeni na naslovnim stranama nedeljama. Samo zamislim kako je to roditeljima žrtve, te žene, devojke. Oni su oni tako s nekim vratom, zagrljio nju, to su feljtoni, on 5 dana izlazi na naslovnoj strani. Pa te nuš dobije sad čovjek, dobiješ Nobelovu nagradu, bit ćeš 2 puta na novinama i više nećeš. Ali on ide 15 dana. Kada je s ovom pevačicom mučenom, to godinu dana, pa to... Više. Ljudi, to je perverzno. Onda oni sad, koliko? 2 godine. Ljudi, to je čak... To je stvarno neverovatno. Baš onako... Kao da nekada, sjećate se tomu, u vojsci, JNA, strada vojnik, kakve novine. On stiže vre u kovčegu kući i kaže se porodici, ovome nema talasanja. Nema priče. Ne, zato što smo mi neki režim bili bolesni, nego prosto ne širi to, jer se onda stvara neki defetizam, stvara se neka onda, da ljudi počnu da... Kruni se. Kruni se. Dobro, ovdje imate utjecaj politike. Moramo da imamo završen slučaj, pa imaš mnogo oslobađajućih presuda. Ja govorim stalno. Ja ne idem više u sudom, 2-3 godine. Brzi me stvarno. Radim i kancelarijima, 10 advokata koji rade izvedno. Nije važno. Ali pogledaš neko kaže ovaj je to i to. Onda ga hapsi. Onda počinje cirkus. Od pada Miloševića na ovam. Vi nemate osuđujuću presudu za kriminalnu privredu. Nijedno. Svi su oslobođeni ili je zastarelo ili nešto. Zašto? Zato što se hapse bez dokaza. Tako će i s ovim Marjanovićem verovatno da se završi. Ja ne mislim da on nije. Ne znam da li je ubio. Možda jeste, možda i nije. Ali da je uhapšen bez dovoljno dokaza, to je definitivno. Ali, ajde, pošto smo došli do kraja ove emisije... Vraćeno je na optužnicu. Ne, naravno. Oni pogledajte 2 godine, samo da znam. 2 godine oni nisu počeli sa suđenjem. Još uvijek nije optužnica stupila na pravnu stranu. 2 godine. A zamislite ono deteta. Da. Čija je majka ubijena, otac u zatvoru da je ubio majka, ono raste. Da.
I šta će se imati? I kako se, da. Nikom neće. Tomo, imate i priče. Ne možemo više. Došli smo do kraja. Nećemo. Nećemo. Sad smo otišli potpuno neku drugu temu i druga priča i druga tema i druga emisija. Ja sam htio trebala da dam nekom od gostu, ali dobro. Nego mene sad interesuje. Mene sad interesuje. Kako da završimo i zaključimo ovo. Znači, šta muškarci, odnosno, da, ajde, dobro sam rekao. Šta muškarci žele od žena, a šta žene žele od muškaraca i da završimo ovu emisiju. Zajednički zaključak. Podsticaj. Pa ja ne vidim, sve na jednu stvar. Na jednu stvar. Sve tražimo od žena. Ne. Paket, nazovimo to paket. Paket. Ja ću reći, ja ću imati inspiracija. Paket aranžman. Inspiracija. Inspiracija. Sada vi kažete, Tomo. Paket aranžman. Razumevanje, u krajnjoj liniji. Ako hoćeš na duže, razumevanje. Ako hoćeš na kratko, onda samo jedno. Kad doćemo na duže, Srđane. Šta želimo od žena? Žene u želeu. Opa! Pa to možda žena, žele, žele. A mene je malo pre komentarisao kako ja i Uroš postavljamo neka eksplicitna pitanja. Evo sam mu ja pisao, ali dobro. Pa dobro, evo sad znam, sad mi je jasno o čemu je reč. Nisam mogao da obuzdam tu prirodu svoju. Došli smo do kraja još jedne izdanja naše nedelje. Ja sam Drina Pešić, puno vas pozdravljam. Vidimo se za 7 dana u isto vreme na istom mestu sa drugim gostima i drugom temom. Gledajte nas nedeljom i uživajte sa nama. Ne, uživajte. Živala sam, prijatno!